zato što su tu neki mladi ljudi okupili, bili aktivni u svom komšiluku i na lokalnim izborima su prošli u svoju skupštinu grada. Došli smo ovde da otvorimo temu da stalno se u Srbiji godinama priča o tome kako hoćemo nove ljude, gde su mladi, nema mladih, da malo razbijamo te predrasude i da večeras i vi i ja razgovarimo sa nekim novim i sa nekim mladim ljudima koji u ovom vremenu apatije i svega svojim primerom mislim da na najbolji način pokazuju da ovde aktivizam nije zamrao, da oni na kojima svet ostaje nisu odustali od te svoje uloge u ovom društvu, da ih ima i da ih možda mi ne primećujemo i ne dajemo im dovoljno prostora. Sa nama su večeras Vladimir Stojićević, to je Udruženje građana Glasno za omladinu, da? Tanja Cakić, koja je odbornica u Skupštini grada ispred Demokratske stranke, i Brajan Brković, pa ja mislim da je onako prvi aktivista Srbije, definitivno, ako ništa drugo, u poslednjih godinu dana je onako osvetlao obraz i razbio sve te predrasude da mlade ne zanima, bolje društvo. Ajde počnemo od toga kako je sve počelo. Kako je počelo sve ovde u Boru sa vama? Pa pre svega ovako, dobro veče i dobro nam došli u naš grad Bor i hvala vam što ste odabrali baš Bor da se o mladima i tako bitnoj temi govori u našem gradu. Počelo je, ja se društvenim aktivizmom bavim od 2009. Dakle, dok sam još bio srednjoškolac i tu su krenuli ti aktivističke akcije gde smo, osim što smo sređivali dvorište srednjoškolsko, pokretali akcije u školskom parlamentu i kada se završila srednja, ja sam studirao u Novom Sadu i tamo dobio tu neku želju da se vratim u svoj grad i pokrenem mlade, da se glas mladih, pre svega u Skupštini grada, čuje i da se borimo baš za naše ideje i sve nas mlade, da ne bude to samo floskula i parola mladi, na mladima svet ostaje, a mladih nigde. Kažem, krenuli smo 2018. su bili prvi lokalni izbori na kojima smo učestvovali i to je bila baš jaka ekipa, to su bili... Je to bilo znači, neki tvoji prijatelji, kako ste se okupili? Pa, mi smo, kažem, društveni aktivizmom se bavimo 2009. i upoznali smo se preko tih društvenih akcija, nevladina organizacija je bila u pitanju Resurs Centar, gde smo se upoznali i tu su se energija prepoznala i nakon toga smo ostali, naravno, u kontaktu i rešili da 2018. uđemo i u te, da kažem, političke vode gde ćemo se malo institucionalno boriti za mlade i za te ideje i to je baš 2018. je baš bila dobra energija i tu su, znači, naša lista je možda bila i najmlađa u Srbiji u tom periodu gde smo i super prošli, 4,45 smo imali procenata 2018. dok smo sad 2021. godine, odnosno druge, što ne znam kada su osvojili 3,5% i stvarno, pošto je bilo i mnogo listi, zadovoljni smo tim rezultatom i jednim odborničkim mestom u Skupštini grada. Da. Tanja, ti nisi bila u zemlji i onda si došla i... Pa mislim, kako to ide, Beograd je grad u kom sam rođena, u kom sam odrasla, volala se, ali iz njega sam naravno i odlazila i to sa idejom da se možda nikad i ne vratim. Ali negde po povratku shvatila sam da je možda jedini način da tu i ostanem zapravo, da se na neki način uključim i da se na neki način angažujem i preispitam taj teren koji kaže da je neophodno novih ljudi u tom nekom političkom prostoru i to je u meni probudilo pitanje je li to neka floskula ili nije.
samim tim i moj odbor, odabir prosto učešće jeste upravo politička partija, kao jedna možda diskutabilna vid organizacije iz perspektive ovaj, mladih ljudi, ali upravo kroz to angažovanje i svedočim da tu postoji prostor i negde kao svoju osnovnu ulogu smatram da je na meni da poslužim kao primer, odnosno da upravo ovo moje angažovanje negde posluži kao primer za učešće zaista nekih novih ljudi, nekih mladih ljudi koji treba da donesu to neko osveženje. A šta je bila tvoja prva borba? Pa zapravo prva borba, tu negdje imamo taj slični razvojni put, pošto verovatno i da, generacija smo, zapravo jeste 2009. godine u srednjoj školi posle jednog časa građanskog vaspitanja, tako da drago mi je što je zapravo posle časa građanskog vaspitanja. U pitanju su bile neke srednjoškolske nepravde koje sam ja sa svojim drugarima iz odeljenja odlučio da ispravim, napravili smo neformalno udruženje građana reakciju i zapravo tada smo se navukli negde na taj osjećaj da mlada osoba može da promeni, pa čak i znači, neka to bude mikro problem, ali da ima uticaj, da može da ga promeni i zapravo jednom kada promenite neku stvar koja može da koristi jednom većem broju ljudi, vama se taj osjećaj svidi i negde tražite dalje, ok, koji je sledeći problem koji se tiče moje okoline ili moje zajednice, na koji mogu da utičem i da ga obrnem u korist zajednice. A sve posle toga je negde išlo, nažalost, sticajem okolnosti i kontekstom koji se dešava u Srbiji i dovelo je do toga da evo 2022. godine, znači u tom rasponu od 13 godina, taj aktivizam dobije jednu širu dimenziju, jednu težu, opasniju dimenziju, ali sa druge strane da se svodi zaista na pitanje borbe za jedno javno dobro na kojoj smo svi dužni ili bar smo dužni da ne okrećemo glavu od problema koji nam se nameću, tako da zapravo u tih 13 godina postoji to jedno progresivan rast bavljenja aktivizmom, ali u pitanju i zapravo sve je počelo od tog jednog prvog bazičnog osjećaja koji je jako lep, kada sa prijateljima iz svoje sredine napravite jednu malu promenu. Onda želite te promene da pravite dalje. E, a sad, ok, i onda kreneš u promene. A gde biste vi sad onako mapirali, gde su bili problemi u tom vašem aktivizmu? Sa čime ste se susretali? Šta hoću da pitam? Mi stalno pričamo u društvu pa trebaju nam novi ljudi, pa gde su mladi. Ali ono što me sad zanima je onda mlad čovek uđe, kaže evo ja hoću da se borim za nešto, za ulicu, za vazduh, za vodu, za bolju državu, za ovo ljudsko pravo, koje god da je tema. Da li imate prostor, da li je vama taj prostor otvoren i na koji način, koje su te prepreke bile u tome da afirmišete neku ideju? Pa, postojala su opstrukcija, ona primjera radi srednjoškolci, odnosno učenički parlament jedne srednje škole je pozvao mene lično iz Udruženja građana Glasno za omladinu da pričamo o mladima, aktivizmu, politici, izbornom pravu u okviru projekta Zaječarske inicijative gde su me pozvali da gostujem i da podelim sa njima to neko iskustvo i na neki način dam vetar u leđa da i oni krenu da se bave društvenim aktivizmom i da rade na promenama u društvu, odnosno u svojoj mesnoj zajednici, kako smo i mi krenuli. Samom najavom mog dolaska na tu tribinu, odnosno gostovanja, dobili su poziv iz gradske uprave gde su njima rekli da ja ne smem da budem na toj tribini, odnosno gost te tribine, jer sam politički aktivan, ali nepodoban za tako nešto, jer ću verovatno prezentovati nešto što se njima neće svideti. To je jedna strana opstrukcije, ali opet sa druge strane mi motivišemo mlade da
da se bave društvenim aktivizmom, na primjer kroz te neke sitne projekte gde svaka mesna zajednica, se, odnosno mladi iz svake mesne zajednice nam se obrate i mi kroz te neke sitne projekte pokušavamo da im pomognemo da svoje mesto gde borave urede, srede i na taj način daju neki svoj doprinos svojoj mesnoj zajednici kako bi to mesto gde oni borave bilo lepše. I na taj način promovišemo tu neku energiju i taj neki društveni aktivizam. Šta se sve društveni aktivizmom može ako se uključe i ako iniciraju neki iniciraju neku ideju, odnosno predstave lokalnoj samoupravi problem da se taj problem reši. Znači možemo, samo je bitna volja i energija. Ja nekako ne prihvatam lako tu konstataciju da nešto ne može, da je nešto nemoguće. To znam. Imam tu sklonost da prosto uđem nekako u dubinu problema. Prosto su to neke stvari koje mene okidaju da njima počnem da se bavim. Ja sam nekako i na tom svom putu imala prilike da posetim gradove koji imaju duplo više stanovnika nego što ima naša zemlja. Nekako odbijem taj moment da jedna zemlja koja broji oko 7 miliona stanovnika prosto ne može da nađe model kako može da se organizuje i funkcioniše dobro. I nekako je možda jedan i izazov koji je onako vrlo ličan, a to je otpor toj ideji svi su isti. Nekako me strašno vuče to preispitivanje društvenog odabira. Zašto ljudi biraju to što biraju i zašto prosto se ne pobune protiv nečega gde već postoji široka saglasnost da ne valja. Prosto ne verujem da može da se desi bez učešća ljudi. Mislim da je propušteno da se radi na izgradnji učesnika jednog sistema. Ne verujem da je sistem kao takav nužno zlo, ali prosto mora da ima podršku kako zove onih koji idu da prilagođe onima kojima je namenjen. Pa zapravo, evo sad razmišljam dok su kolege pričali, sad uviđam taj jedan moment progresivne promene problema protiv kojeg sam se borio u razvoju tog aktivizma. Znači prvo je bio taj učenički parlament, siromašni đaci, takva ekonomska situacija, mi koji skupljamo novac da bi svi mogli da podele taj užitak odlaska na matursku, pa nekoliko, znači godinu, dve kasnije problemi koji su se dešavali kada sam već prešao da studiram u Novi Sad sa RTV-om i uređivačkom politikom, što je opet ta naznaka početka tog jednog vida javne cenzure, zatim uklanjanje umetničkih dela koja su nepodobna, što isto cenzura, da bi 2017. imali proteste protiv diktature, znači koji su ozvaničili negde to da sve što se dešavalo pre toga zapravo je uvod u zaista diktaturu, do protesta 1 od 5 miliona gde se ozvaničilo upotreba nasilja vladajućih struktura u obračunu sa neistomišljenicima, do današnjeg dana gde vidimo da progresivno naše društvo pada pod diktaturu i crninu, gde se mi borimo za osnovne i za strateške resurse bez kojih jedna država, narod ili čovek ne može, a to su vazduh, voda i prirodna bogatstva. I u svakom od tih stupnjeva borbe uvek je bio neko ko je pokušavao da bude prepreka, da bude cenzor, da negde omalovažava ceo taj rad ljudi koji su se aktivirali. Međutim, uprkos tome, aktivisti su se rađali, mladi ljudi su se pojavljivali, negde kao neka grudva koja se kotrlja, dobijali smo tu širinu u vidu socijalnog kapitala, mladih ljudi koji su osvešćeni da ovdje ipak nešto škripi, ali zajedno i paralelno sa tim se, da kažem, indoktrinacija omladine zaista povećavala i urušavao taj sistem vrednosti, gde smo došli do tog momenta gde imate omladinu koja želi da učestvuje u, da kažem, aktivističkim pitanjima, ali kada iste te akcije primenite na političke organizacije, veliki broj omladine ne želi u njima da učestvuje. Što mislim da je direktna posledica te indoktrinacije baš takvim izgovorima, kao što je Tanja spomenula, svi su oni isti ili nema šanse da se bilo šta promeni.
što mi već danas možemo da vidimo da nije tako, jer da nema šanse da se sve već promeni, ne bi pritisci institucionalni, medijsko-propagandni, policijski i parapolicijski bili toliko jaki da suzbiju tu, da kažem, pobunu i to rađanje jednog građanskog aktivizma u Srbiji, koji ja mislim da u prethodnih 20 godina na ovom nivou i na ovako decentralizovanom nivou u Srbiji nije postojao, zbog čega se ja izuzetno radujem, zato što negde svaki grad je svesna, svako mesto, svaka zajednica je svesna problema koji se dešavaju unutra i jako mi je drago baš kada vidim da, da svako od tih manjih mesta ima svoje mlade ljude koji izgaraju da bi svoju zajednicu promenili. E, ali sad evo baš dok vas slušam, ono što mi prolazi kroz glavu iz nekog mog aktivističkog iskustva koje sam imala kad sam bila klinka, je ovaj, bez ideje da vas veđam sa ovim klinka, ovaj, to je da ono kada si mlad i hoćeš da nešto promeniš u svojoj sredini, onda imaš onako ovde u zemlji, imam utisak da stalno ima, živimo ono da si previše si mlad, previše si mlad i onda samo odjedno kažu, e, sad si stavio. Znaš, koji je to moment, da li je to, da li ovo društvo tebi daje šansu ili ti u stvari moraš tu šansu da uzmiš? Onako, da li imaju ti stereotipima, nisi iskusan dovoljno, čekaj malo, ne razumeš ti širinu problema? Da, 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 postoji, bar kod nas na lokalu, ovi, da kažem, iskusni političari, upravo se na, na to, ovaj, na to se svode argumenti, ma šta vi znate, vi ste mladi, doći ćete vi u naše godine pa ćete videti šta je u stvari politika i kako se politika vodi. I mislim, u nekim situacijama možda nismo spremni da mi mladi, koji smo u, na primjer, udruženju grupi građana Glasno za omladinu, samostalno vodimo ceo grad, toga smo svesni naravno, ali imamo ideje i mi mladi znamo koji su to problemi sa kojima se mi suočavamo i na to i ukazujemo. Dakle, ne može moj tata da zna koji je to problem sa kojima se mladi u Boru suočavaju, jer nije među mlade i ne može da oslušne mlade ljude kao i ja koji sam stalno sa mladima, bilo to da je Kapić. Ja se ne slažem s tom, ja čak mislim da možda, zašto ne bi mogli da vodite grad? Jer možda nama i treba, potrebni su nam ljudi koji nemaju nasleđene obrasce ponašanja. Jer onako ja, ono što imam utisak, to je da ipak te život u kalupi nekako. I onda je baš možda bolje da neko ko nije opterećen time kako to smo mi uvek tako zadnjih 65 godina, jer očigledno da nešto nije bilo dobro. I možda je baš potrebna ta neka sveža krv koja će da pravi možda neke greške, ali neće imati taj nasleđeni obrazac tih struktura, birokratizacije procesa, pa ne može to tako. Mislim da ti vetrovi su možda i neophodni ovom društvu, mislim, to je moje mišljenje. Ja mislim da je to nužno u rušenju, taj stereotip je sigurno prisutan i taj pokušaj ovaj, koji zove jeste i to je taj moment, odnosno to je taj prostor zapravo koji treba umeti prepoznati, izboriti se sa svim tim nekim i ja mislim da su mladi ljudi nekako i opterećeni tim transgeneracijskim, ono sve što je uzrok, to je i posledici, onda kao uzrok nezadovoljstva mladih ljudi ili tog njihovog odbijanja učešća je najčešće posledica zapravo nezadovoljstva njihovih roditelja zbog ove koji zove nekih stvarnih rešenja, odnosno nekog tog boljeg sutra koje se nije desilo u formatu koji su oni negde očekivali i to je tako se jednostavno izmešano. Zato baš mislim da prostor postoji. E sada, koliko ga treba približiti, na kome je da ga približiti mladim ljudima, koji je deo njihove samostalnosti, da oni to prepoznaju i da pronađu u sebi taj tu neku inicijalnu kapislu koju će se priključiti, a koliko je do nekih već prisutnih aktera da ove koji zove im naprave neki prostor za učešće. Mislim da je to nepoznavanje načina na koji ti nešto možeš da promeniš, na koji možeš da utičeš, zapravo osnova odbijanja. Može da se taj prostor prosto uzme. Nije, pa ja sam negde za tu teoriju. Mladi ne treba da čekaju šanse. Znači, ja sam za to da mladi ljudi moraju da grabe te šanse.
iz razloga što kada neko od starijih ljudi kaže to, pusti, ti si mlad, šta ti to, postoji jedna kvaka. Mlade ljude mora da karakteriše potreba za preispitivanjem, da budu radoznali, da razvijaju kritičku svest. I to je nešto što je taj motor koji gura napred, da zapravo mi te šanse uzimamo i jednostavno kada se pomerimo sa situacijom da više mi tu nemamo mnogo šta da izgubimo, nego da se oslonimo na ljude iz našeg okruženja koje poznajemo ili tako ekipno da delujemo, da je to možda jedno od najboljih rešenja za mlade ljude. A vremenom što više mladih ljudi bude uzimalo na sebe tu šansu, mislim da će i stariji uvideti da to jeste taj talas neke nove energije koji je jednostavno potreban da se ta paradigma o situaciji celoj promeni na više novu vodenicu, da kažem, da umijemo i tu scenu i da umijemo jednostavno nadu ljudi u te promene koje se dešavaju. I meni je jako krivo nekada kada pogledam i kada pričam sa svojim i vršnjacima i prijateljima i drugarima koji suštinski ne veruju da je ovde promena, da je neka, da kažem, sveobuhvatna promena društva moguća, ali sa druge strane vidim da je to opet jedan izgovor koji oni sebi verovatno plasiraju, da se ne bi jače uhvatili za te promene, jer vidim da kada ostvarimo neke male promene koje ne padaju pod taj, da kažem, opšte veliki pojam promena, da se njima pojavi osmeh na licu i da je to taj neki drive koji se njima sviđa. Ali isto tako, kroz ovu aktivističku borbu, što mi je naročito krivo, dosta mladih ljudi koje sam video, zbog toga što su celim srcem u borbi, teško im padaju porazi. I to je sa jedne strane dobra informacija, jer znači da su u tome celim svojim bićem, znači da im je zaista stalo, ali na nama koji smo malo duže u tome, jeste da im negde vratimo tu energiju posle tih porazi, da im kažemo, ok, ovo su dugotrajne stvari protiv kojih se negde moramo boriti zajedno. I sad imamo, evo, vlada predstavlja aktivističku grupu koja je ušla u instituciju. Tanja predstavlja tradicionalnu političku organizaciju, ti predstavljaš čisti aktivizam. Da li tu postoje mostovi? Da li mislite da treba da postoje mostovi? Apsolutno. Tu postoje mostovi i tu treba da postoje mostovi. To je ovaj koji zove jedan veliki zadatak koji je pred nama. Ali ima nepoverenje. Nepoverenje postoje, da. I ovaj koji zove, ali se možda i zapravo više o tom, više se priča o tom nepoverenju i na neki način se i podgreva, prosto se nekako formira i nameće kao neka nužnost, da treba da postoji, jer se uvek priča o tom nekom pokušaju, nekog preotimanja, a nikako se ne priča o ono o čemu zapravo treba da se priča, a to je da treba da se pronađu zajednički imenitelji, da treba da se pronađu zajedničke vrednosti, zajednički cilj, zajednički interes. Jedino sa takvom jednom snagom može da se proizvede zapravo prava promena. I ono što je jeste izazov prihvatiti je da za neku promenu potrebno vreme. Za sve ima prosto prostora i za sve ima mesto u društvu. Aktivizam je užasno važan u bilo kojoj formi. I zato je neophodno zapravo napraviti jedan zajednički imenitelj kroz različite forme aktivizma, jer kada bi se o tome više zapravo pričalo, ona je nametnila. Nekako javni prostor je dosta zagađen tom pričom o nekim sukobima, o nekim preotimanjima i slično, umesto da se prosto usredsredi, da se nekako skine ta nametnuta maska, da to nužno ne treba da bude tako. Da se onda zapravo sagleda da neko postoje zajednički interesi za koje se vredi boriti i da svaki način i vid borbe je neophodan da bi se promene zapravo i desilo. Kako vas dvojice gledate na te? Pa ja mislim da mostovi ne samo da su neophodni, nego to je nešto što prirodno mora da dođe. I sad u svom ovom vremenu propagande koja nas tera da se delimo po svim nekim osnovama, mislim da je važno da se vratimo na to da mi sami ne generalizujemo stvari. Te da ako smo recimo aktivisti koji nemaju pripadnost nikakvoj političkoj organizaciji, recimo kada se bavimo nekim lokalnim aktivističkim problemom, da moramo da vodimo računa da mi na lokalu se jako dobro poznajemo.
i da ako je neko iz, da ako su ljudi iz političkih organizacija, ljudi koje poznajemo i znamo da su oni iskreni u svojim namerama, je sasvim prirodno da postoji saradnja. Jer sad ta priča da mi nećemo da sarađujemo sa, ne znam, strankama zato što su stranke na lošem glasu, to nikome ne igra u korist, a naročito ne rešenju problema za koje se svi zalažemo. Jer ipak moramo da stavimo negde borbu iznad nas, iznad ličnih animoziteta, ideju. Da, ideju, iznad ličnih odnosa, jer recimo, ne znam, kada se mi u Novom Sadu protivimo netransparentnosti prilikom izgradnje mosta, ja neću da budem sudija koji određuje ko može da se bori za to, ko ne može. Nisam ja taj, ali opet ako nam je u interesu da ta borba donese neke rezultate, svako ko je iskren u njoj ima pravo da učestvuje, jer mi nismo ti ljudi koji treba da držimo monopol nad aktivizmom ili politikom. Iako nas vlast konstantno gura u taj moment monopolizacije svega, i da je konkretno kod njih, eto, to se najbolje vidi na tom primjeru, monopola nad patriotizmom, da oni određuju ko je patriota, ko nije, na osnovu toga ko je podoban, a ko nije podoban. Jel ima mostova? Koje je tvoje iskustvo? Pa upravo, slažem se sa kolegama, upravo to mora da postoji jer imamo zajednički cilj. Primjera radi zagađenost vazduha u Boru, tu je bilo i stranaka i nevladinih organizacija i neformalnih udruženja i građana koji nisu ni u stranci, jednostavno smeta nam to što udišemo zagađen vazduh i svi smo tu. Imali smo problem sa grejanjem, izašli smo svi, nebitno kome pripadamo, borimo se, imamo isti cilj i težimo ka tom cilju sad negde. Ono što mene buni, opet iz nekog iskustva ono što vidim, to je da aktivizam, uloga aktivizma je da gura prst u oko problema. Tako je. Direktno, brutalno i sve. Ali ti onda potrebna da kao politički organizovane grupe i organizacije i stranke, one moraju kao neka konjica iza da idu, jer na kraju ti moraš u institucijama da napraviš konačno tu promenu da bi taj problem štiklirao, stavio ad acta i nastavio dalje. Negde poslednjih 10 godina sigurno, a verovatno se to duže valjalo, ali se ogolilo, da se taj negde poredak stvari se poremeti. I sad onako, s jedne strane, negde imamo aktivizam, ali on nije dovoljno ispraćen sa tom političkom finalizacijom, odnosno voljom za političku finalizaciju. Negde imamo političku spremnost, ali nemamo aktivizam koji je spreman da to prvi pomogne da se to desi, postoji taj neki raskorak. Da, to je dosta široka u stvari društvena pojava, nekako političke partije kao neke osnovne organizacije modernog pojma demokratije su negde kroz svoje delovanje i izazove sa kojima su se očavale, pogotovo u zemljama koje su bile u poslednjem nekom talasu krenule u taj talas demokratizacije, su prosto se suočile sa nekim brojnim problemima i nisu uspjele da izađu iz hibrida i sada, na primjer, u našoj zemlji imamo situaciju da smo negde bliže pojavnom obliku, zato smo krenuli nekom autoritarnom režimu, nego negde bliži toj nekoj razvijenijoj demokratiji. I to je ono što je onda negde stvorilo taj negativni otpor, to je u istom trenutku stvorilo i prostor za jačanje građanskih pokreta i inicijativa kao nekih novih vidova, jel, formata u kojima ljudi mogu da nastave da se angažuju na neki način, a da ovaj kroz ove prosto to svoje da pomogli toj polarizaciji, a da nekako ovaj kroz ove ne moraju da se suočavaju sa nekim nasleđem prosto koje onda dolazi zbog nekih drugih ljudi koji su možda to neko svoje angažovanje u nekom trenutku zloupotrebili. Ali prosto kad pričamo o samom postojanju organizacije i ono čemu je ona zamišljena prosto da radi i deluje, mora da se prosto odrekne od tog nekog nasleđa, ne možemo mi gubiti vreme i stalno pričati o nekim drugim ljudima i o nekom istoriji. Mi stalno imamo tu potrebu da se vraćamo unazad, istorija može da bude dobra učiteljica i da se dosta odatle izvuče prosto za neko buduće delovanje, ali u nekom trenutku mora da se podvuče i linija, da se kaže sa ovom nekom praksom smo završili i mi se želimo neku dalje, ne, pa dobro, ali vi možete to da promenite. Pa tako je, ja mislim da baš u ovim godinama se
ove godine, sledeće godine i prethodne godine, da se negde razbija ta jaz koji postoji. I mislim da je glavni uzročnik razbijanja tom jazu to što smo naterani sticajem okolnosti, jer niko nije dovoljno jak da svi negde sarađujemo na tom putu. Iz početka možda vlada nepoverenje, ali kada vi sarađujete kroz neki niz koraka sa ljudima, onda imate priliku da gradite to poverenje. I nije nužno da mi svi moramo ad hoc da sarađujemo zajedno. Ajde da vidimo kako možemo da kroz neke stvari koje su, da kažem, ajde neki viši problem od nas, kako ćemo se ponašati u tim kontekstima, kako ćemo se ophoditi jedni prema drugima na tom putu, i onda će se jednostavno negde to poverenje steći. Recimo, evo, kratka paralela. U Novom Sadu je zaista dugo postojao jaz između građanskog aktivizma, političkih organizacija, a pritom, da kažem, taj jaz je uvek posledica dve stvari. Jedna stvar je indoktrinacija, ali opet indoktrinacija ne bi mogla da bude toliko uspešna da nema podlogu koju utemeljena u stvarnost. A to je negde da građani su uz tu indoktrinaciju navikli da političke organizacije jednostavno u svakom problemu jure svoje parče interesa. Međutim, u jednom ovakvom degradirajućem društvu došli smo do toga da je zapravo zajednički interes i aktivista, da postoji zajednički interes i aktivista i političkih organizacija, tako da recimo sad pred odsudne glavne te neke proteste ili poteze koji su se pravili, mi smo imali da eto baš jednom u kampu su tu i politički akteri, i akteri civilnog sektora, i akteri civilnog sektora koji se međusobno ne vole, i akteri političkog sektora koji se međusobno ne vole, ali da je postojala baš svest o tome da je važno biti tako. Da ideja važnija, da ideja važnija od naših tih međusobnih odnosa, i to mene jako raduje, jer mislim da je to jako važno za godine koje dolaze. Mislim da je jako važno da se osvestimo da nije niko od nas Bogom dan, i da onog trenutka kada mi budemo situaciju postavljali ispravno, da ćemo tog trenutka i pokazati neku odgovornost pred građanima i našim zajednicama, da smo spremni da nađemo te zajedničke, mislim taj najmanji zajednički sadržalac, kao što ne znam, jednom danu nešto Đinđić rekao, njemu je bilo čudno kako ljudi ne mogu da se dogovore a poprave sat ispred fabrike. Mislim da svako mora sad u svom lokalu taj sat da popravi, i iz te saradnje na lokalima se može roditi taj neki zaista čvrsti most između civilnog sektora i političkih organizacija, s tim što moramo biti svesni da civilni sektor uvek služi kao kontrolni faktor svim političkim organizacijama, jer onog momenta kada se civilni sektor spojio sa vladajućom strukturom, ne samo ovoj vlasti, nego i u nekim prethodnim, mi smo izgubili taj kontrolni faktor. A jako je važno da ono postoji. I zato civilni sektor treba bude veren ideji. Veren ideji, tako nema... I političke organizacije ne treba da se ljute na civilni sektor, nego zaista da postoji i u tim momentima neslaganja mostovi kako bi popravili jedne druge i zaista poboljšali dalje. Da li je u Boru postojala mogućnost za pravljenje, za neku saradnju, ili ste se povezivali, recimo, da li ste se povezali sa aktivistima iz Novog Sada, da li ste razmišljali o tome? Pa mi sarađujemo sa odbornicima iz Inđije, građanin, pokret građanin, čini se, ili grupa građana, građanin, sa Strahinjom se čujemo često i konsultujemo oko nekih zajedničkih stvari. U kampanji je on trebao da nas poseti, ali se su planovi izjelovili. U suštini da, širimo mrežu i kontakte, i pokušavamo da se pronađemo gde god se nalaze. E sad, kako se premosti to što mi imamo sada, na primjer, u Novom Sadu Šodriš, u Pančevu Teslaš, prosvetni radnici izašli zbog onog napada na onu ženu u Trsteniji. Okupili su se razni oko Savskog mosta u Beogradu. U Požegi biju svoju bitku. U Zaječaru biju svoju bitku. To su nekako sve ostrvca nezadovoljstava, na prvi pogled na različite teme, koje sve u stvari imaju u sebi
isti koren, koren problema, to je nedostatak vladavine prava, poštovanje zakona i no, normalna rad institucija države. Koji je to moment potreban da se napravi sinergija svih tih nezadovoljstava, jer oni svi potiču od istog izvora? Ne kažem da ćete vi sada rešiti, nego... Pa mi sa istoka smo, mogu slobodno reći, krenuli tako što su se ekološke organizacije iz Bora, Majdanpeka, Zaječara, Kladova, spojili smo se preko Viber grupe gde tu nastupamo zajedno. Sad je bio na protestu, su jedan iz te grupe bio predstavnik celog istoka i pričao o problemima u Boru i Zaječaru i Kladovu, Majdanpeku. Dakle, radimo na tome, sad smo znači istočna Srbija i problemi istočne Srbije, pa se nadamo da će, mislim, imamo saradnju i sa udruženjima iz zapadne Srbije, Vojvodine, tako da radimo na tom ukrupnjavanju i što vi kažete, da se svi usredsredimo na taj glavni problem, odnosno vladavina prava, poštovanje zakona, da nateramo sistem. Da. Vi ste imali, recimo, problem sa onom ženom što u Pećincima, znači njeno dete nije moglo se upiše u vrtić jer roditelji nisu politički podobni. Da li je sad tu bilo neke sinergije? Da li je to dovoljan razlog ili dovoljno da bude onako kao alarm za uzbunu? To je ozbiljan alarm za uzbunu. To je presedan, to je jedan konkretan primer onoga o čemu se... Da li su da li su došli i prepoznale različite aktivističke grupe, došle i podržale? Taj problem i rešavanje je imao dosta široku podršku. Mislim da smo imali i ovo obraćanje sebišnje po tom problemu. Tako da taj problem zaista nikoga nije ostavio ravnodušno. Sad specifičnost jeste što su prosto ove koje zove majke, odnosno roditelji jednog od deteta su ove koje zove direktno diskriminisani zbog demokratske stranke, jel? Tako da ove koje zove negdje je moglo da se prikaže u praksi ono o čemu se priča, da sad to više nije neki izmišljeni problem, da to više nije neka izmišljena slika, nas od negdje isključuju, nas diskriminišu, nas nama nešto ne daju, onda se neko pojavi i kaže da neko sad izmišlja, sad imamo problem koji je došao prosto toliko duboko da neka deca ispaštaju, tako da to zaista ove koje zove je imalo široku podršku i to je nešto što jeste koji se okupiralo javnost i to je nešto što ne bi smelo da se dešava i jednostavno niko na to ne sme da ostane. Šodruš, za mene nije problem vas Novosađana. Savski most nije problem Beograđana, jer on pokazuje odnos aktualne vlasti prema prirodi, prema prirodnim resursima, vodi, prema kulturno-istorijskom znamenju. To ima mnogo širi kontekst. To nije priča koja je sad kao je sad to za vas Novosađane, nas, to je njihovo. Jer to se, oni, isti princip se primenjuje u stvari svuda. Pa jeste, mislim, evo sad slušajući kolege pa razmišljam, negde, i to je dvojako. Ja mislim da je jako važno i da je jako dobro što sad imamo širom Srbije da lokalne, svaki grad i svaka mala zajednica uviđa neki problem koji tu postoji i da skuplja ljude na lokalu koji se bavi konkretno tim problemom. Iako svi ti problemi imaju jednog uzročnika, taj uzročnik sedi na Andrićevom vencu. Međutim, zašto je to na jednu stranu dobro? Dobro je zato što budi te male lokalne zajednice i postoji mogućnost da se od svakog od tih pitanja napravi zaista referendumsko pitanje za lokalne izbore, kako bi ljude probudili iz te hipnoze zapad, istok, visokih politika i vratili ih da pogledaju svoje dvorište. Međutim, sa druge strane, problem leže u tome i kako ga ja vidim da je jako bitno da se udružujemo, ali da moramo biti svesni da su izuzetno male šanse da bilo koje od tih naših problema na našim lokalima mi rešimo.
jer kada bi rešili jedan problem, to bi bio signal za druge lokale da ga je moguće rešiti, onda bi vlast bila u problemu, jer bi taj pritisak bio daleko veći i namerno, ja mislim da zbog toga postoji toliko insistiranje na institucionalnom ignorisanju, na strahovladi kroz policijske i parapolicijske formacije. Međutim, ja mislim da to jako dobro generiše i okuplja ljude i da se svest oko toga da je glavni problem na Andrićevom vencu rađa. Ja ne verujem sad, niti mogu da znam konkretno kako će se to rešiti, da li jednim velikim protestom, ali mislim i skroz mi zvuče kao jedan odličan format. Ako u jednom gradu nema mira, neka ne bude mira onda ni u jednom drugom gradu. I da iz te borbe ćemo zapravo mi uspeti da razvučemo celu tu mašineriju i da ćemo jednostavno uspeti od dole da stežemo taj obruč oko, da kažem, izvršne vlasti i Aleksandra Vučića, da će jednostavno neke stvari morati onda da se menjaju. Ljudima je potrebno da vide bar jednu malu pobedu. I zapravo naš glavni kleš, koliko god to čudno zvučalo, nije oko te velike pobede, nego baš oko te jedne male. Jer kad se dogodi jedna mala pobeda, ljudi će biti gladni i videće da je to moguće. A veće nam je šansa da ostvarimo jednu malu pobedu ako smo razvučeni na 70 gradova. Jer iz te jedne će se kao domino efekat počeće vera u to da je promena moguća. Ajde ja da vam pročitam, dobili smo neka pitanja. Da li su mladi danas pasivniji nego ranije i šta može da bude uzrok tome ili je to samo narativ koji se plasira u javnosti? Pa ja mislim, evo, sad izvinjam se što se ubacam, vidim da ti je tu negde misao. Ja ne mislim da su mladi u značajnoj meri pasivniji. Ako pogledamo kontekst ovog vremena, koje je negde između razvijanja digitalnih tehnologija i tog neoliberalnog kapitalizma dovelo da se svi bore za pažnju mladog čoveka. I danas u odnosu na pre 20-30 godina pažnja mladog čoveka je rasparčana i svako hoće komad nje. Tako da u kontekstu vremena koji živimo mislim da mladi nisu neaktivni i to nam negde pokazuje i Komsov alternativni izveštaj za mlade. E, ali imamo, samo ako mogu da kažem, pokazna vežba je Ženska solidarnost kada je izašla zbog onog obskurnog intervjua u onom tabloidu, neću još da ga reklamiram, ali na ulici su bile mlade žene, vrlo odlučne, onako ja sam bila zadivljena, ne može posle toga više niko da me ubedi da mlade ljude ne zanima stvarnost oko nas. Sad izvinjam se, kratka digresija, em što je bio jako veliki problem u pitanju za koji su se one angažovale, em su učinile jednu nevjerovatno važnu stvar za ovo digitalno dobu u približavanju aktivizma mladima. Učinile su da deluju cool i kliktabilno na mrežama. I to je, nažalost, ili na svu sreću, jedna komponenta o kojoj moramo voditi. Hteo si izviniti nešto? Pa kažem, samim tim što smo mi ovde i pričamo o aktivizmu, može biti odgovor da mladi nisu pasivni, da u različitim gradovima mladi pokreću druge mlade da se bore sa svoja prava i na ideje. Ja to naravno preispitam. Pogotovo kada kao šta znači nekada, šta znači sad u odnosu na šta mi postavljamo paralelu pa sad komentarišemo jesu li pasivni ili ne. U kontekstu, oni sad prosto biraju neki možda drugačiji model angažovanja i vezuju se rađe za neku konkretniju temu. Pa mislim da jeste kuzove važna, ali da mislim i dalje smatram da postoji izazov prosto spojiti i prikazati važnost učešća i po nekim drugim pitanjima i po nekim drugim problemima i prosto da podignu taj svoj, to svoje učešće prosto i u neki drugačiji format, jer živimo u vremenu kada se problemi prepliću. Sve više mladih pristupa političkim partijama, međutim ne vidim da se oni preterano zalažu za pitanja mladih. Da li je to problem stranaka ili mladih? Pa sad, mislim, ja ne mislim da se, nažalost, sve više mladih priključuje strankama, ja bih voleo da je tako.
iz nekog mog iskustva, ono što sam imao da vidim da ovaj komentar jeste delimično tačan, zato što deo mladih koji se priključuje političkim organizacijama preuzima model komunikacije starijih kolega. Ja sam protivnik toga da se čovek mladim, da se mlada osoba mladim ljudima treba obraćati i sa koa, kravate i košulje, jer samim tim ne postoji onda ta neka realna veza koja nas spaja. Dok sa druge strane, neću da grešim dušu, ali iz nekog svog iskustva, nažalost primetio sam da političke organizacije konvencionalne ne pružaju toliko prostora za inicijativu mladim ljudima, te da se u jednom momentu mladi ljudi prihvataju te, ili se prihvate te dekorativne uloge, ili se samo povuku iz tog političkog aktivizma. Da, to je ono, mislim, to je onako negde i moje iskustvo sam videla, ono što smo pričali dok smo dolazili ovamo, je da nekako prerano obuko dela i umesto da mladi ljudi budu oni koji su otvorili prozore i razmahali se sve, nekako ta sredina njih nekako zatvori, ostarmali i onda oni prihvate to. Sad, ja ne znam koji je to mehanizam da se u stvari puste ti mladi ljudi da se razmašu, jer to su neki vetrovi pozitivni koji donose neke nove ideje, donose nov pristup rešavanju ideje. Znači, ne samo ideje, nego to su i uglovi rešavanja nekog problema koji su baš svojstveni mladim ljudima, što da ne? Pa, to zahteva pre svega jedan kontinuitet u radu. Mladi ljudi su ti, već smo nekog večera se pomenuli to, koji moraju da pričaju o tome koji su to problemi koji muče mlade. S obzirom da živimo u tom izazovu gde se prosto problemi prepliču, ti sada jednostavno jako je teško odrediti prioritet problema koji ćeš rešavati, jer dok gasiš prosto požar ovde se razbuktao još više i to je izazov uskladiti i na mladim ljudima jeste taj možda pomalo i nezahvalni zadatak da probaju jače da nametnu bavljanje problemima koje njih muče i tu neku stariju populaciju koja je prosto od tih nekih iskusnijih političkih aktera koji su prisutni na našoj sceni. Sa druge strane i na njima je da negde se, a sigurno nije lak zadatak i na njima, da negde umire taj značaj sopstvenog iskustva koje imaju u političkom životu do sada i da negde oslušnu i implementiraju te potrebe u neku svoju priču. Ali ja mislim da jedna uloga ne isključuje drugu. Ne isključuje. Nije to, mislim da to nema... Ono što meni je stalo u glavi, vama ostaje ovo sve. Znači ovo što kreirate sada će da bude ambijent u kome će vaša deca da odraste. Znači, mnogo više to zanima vas nego što bi trebalo zanima mog oca koji je onako penzioner i nema šta već, podigao dete pa sad se zabavlja sa unučićima. Znači, vama treba da bude, u tom smislu jeste vaša odgovornost veća, ali s druge strane, nekako vas valjda i najviše zanima. Da, to bi bio logičan sled. Jesi, pa mislim da negde svi mi ovde i shvatamo da je naša uloga, osim nuđenja nekog konkretnog rešenja za konkretni problem u zavisnosti normalno od domena i sredine u kojoj se prosto bavimo svojim nekim političkim angažmanom, i to da negde svojim malo drugačijim, modernizovanim, ono tako to možda i da nazovem, pristupom toj politici koja je u nekom trenutku postala veliko nerazumevanje, negde stvorimo bar tu sliku koja treba da bude prvi korak da ti nekog sada vidiš i da ne pomisliš odmah da si čuo sve što on ima da kaže. Da iziđemo iz te neke forme koja ti je u potpunosti poznata i da budemo slika te neke, tog nekog novog pristupa i da kao čovek možda liči
meni, kao, ne znam, vrlo ćemo se lako naći u nekom kafiću zajedno ili negde na nekom događanju u gradu ili šta god, i odlično negde imati više te slobode u sebi da ga čujem šta ima da kaže. Da li ima prostora kod tebe u organizaciji da čuju tvoje ideje? Da. I da se izboriš? Apsolutno da. Jer to negde i bio moj odabir, jer prosto Demokratska stranka, mislim, je jedna organizacija koja se već upisala prosto u istoriju političkog delovanja u ovoj zemlji. Ono što je uspela sve da preživi je uspela, nego da li i dođe do ovog momenta sada, jeste za mene i bilo inicijalno prepoznavanje prostora, odnosno da je potreban taj neki input i da na osnovu toga ima prostor da se da li ti kad dođeš i sad bore se za Šodruš i stari ovi, ti kad dođeš, nema prostora za tvoje ideje? Ima i to ono što uvek kažem ljudima, ne bi trebalo da se stidimo da iznosimo svoje ideje. Ja se jako dobro sećam tih prvih sastanaka, jedan od 5 miliona kada sam se ja pridružio, prva 2-3 sastanka ja sam ćutao jer sam doživljavao da su oko mene sve neke starije, pametne glave koje imaju dosta toga da kažu. A onda već treći sastanak, sve me nešto čačka grebe, ja bih rekao, ja bih iznao svoje mišljenje. I onda jednom trenutku sam počeo da ga iznosim. I mislim da je to jako važno, to je kad kažem osvajanje šansi i prostora. Mladi ljudi moraju da govore. Znači moraju da smognu hrabrosti, da u tim prostorijama, da u tim aktivističkim krugovima, političkim, kako god, dignu ruku i pričaju ono što misle. A reci mi, vi se zovete Glasno za omladinu. Tako je. Da li tu ima nekih starijih koji su glasni za omladinu? Pa konkretno da su članovi grupe građana, odnosno udruženja građana, pošto smo mi krenuli kao udruženje građana Glasno za omladinu, a onda smo uvideli da udruženje građana, ono, nevladine organizacije i vlast nemaju dobru konekciju, pa smo hteli institucionalno da predstavljamo mlade, gde će glas mladih da se čuje u Skupštini grada, što se sada dešava. Što se tiče političke scene u gradu Boru i mladih, politički aktivnih, nijedna politička stranka nema mlade osim Srpske napredne stranke koja ima mlade jer su tu zbog lične koristi, odnosno ucenjeni jer su dobili posao preko stranke ili su im obećali posao pa onda rade kampanju. Upravo zbog toga smo se mi organizovali jer ne želimo da nas niko ucenjuje, nego ćemo sami da se izborimo za to što želimo. I sad pošto treba da polako završavamo, sad neki mlad čovek gleda, šta bi ti sad njemu ili njoj rekao, zašto ti ne odustaješ? Pa ne odustajem jer neću da odustam. Što bi ja sad odustao, zato što su svi neki tu faktori protiv mene, zato što mi komšija kaže, jaj, ti si mlad, ili zato što mi neko kaže, ti stvarno miš da nešto može se promeniti. Hoću ja da vidim da je tako. I koliko god da je potrebno, ja ću da guram dok onda se to nešto ne desi. Ali bih rekao to mladom čoveku i svakoj mladoj osobi, da provociraju, da ispituju granice, da budu radoznali, i to ne mora da se tiče nužno velikih stvari. Nek odu na komšijski savet jedan, nek siđu u svoje dvorište, ono, okače mrežicu na koš, sutradan kad budu videli kako klinci, ono, viču 3-2-1 trojka, bit će im drago zbog toga. Mislim da taj osjećaj osvaja ljude da uđu u taj aktivizam. Odustajanje, to nek stariji pričaju što su oni odustali, a kad dođe vreme za to pričat ćemo da li smo mi odustali ili nismo. Pa ja verujem u to da na mladima ostaje svet i da smo mi ti koji možemo da možemo sve i možemo da dovedemo do neke promene u ovom društvu. Što da ne odustaju? Probaj, nema šta da izgubiš, ali bukvalno nema šta da izgubiš, ovo je jedno veliko iskustvo koje jednostavno rađa novu ideju, doprinosi da se razvijaš i kao ličnost i kao čovek, pruža ti priliku da nešto jednostavno menjaš. Uvek možeš da odeš,
ali isto tako uvek možeš i da poželiš da se vratiš. Možeš da razmisliš da li ćeš imati gde. Ja moram da kažem da za mene je lično bilo važno da ih saslušam. Ja mislim da je veliki put od podanika do građanina, a da sam ovde sedela sa ljudima koji su već od pozicije podanika odustali. I meni to daje neku nadu da ćemo da smo tim putem već krenuli, da ne stojimo više ovde na podanici, da smo krenuli putem osvajanja prostora za građane i građanke u ovoj zemlji. Hvala vam puno, mi smo u Boru, ja se nadam da ću bar po mraku da ga vidim sad posle koliko 2004. znači do sada. Ima. Da, 18 godina. Da, 18 godina ću da vidim sad kako izgleda grad. A mi se vidimo za mesec dana. Prijatno.